jeste ba ljudi, dobrodošli i u novi video u kojem ćemo igrati Minecraft preživljavanje. Nećemo igrati sami. Ćao. Čekaj. Da uniđemo svijet. I naravno nisam u kući. Da bazu, tvoj će vrata. Samo nema nešto skeletona i endermana, čudno. Nisam i da se dovoljno. Što ti radiš? Šta sve drvo pretvaraš? Jel sve drvo pretvaraš? Ne. Ćao. Ko ćeš ti? Hajde ubiti skeleton. Skeletona, ne skeletrona. Šta? Sve. Cobblestone. A nemamo nikako cobblestona. A nema više ovdje jedan unutra moći. Ja trebamo stvari čest. Samo si dijeliti hranu unazad. Ok, znači svinjetina je moja i ono piletina. To pita koji ja imam piletine. A ovo su moje. Koje piletine su moje? Pa ja nisam piletinu uzmao. Piletina je moja. Moja. Moje? 3 piletine su moje. Ja šta je moja? Zašto ja imam 2 piletine? Imao sam 3. Dina. Pita nešto. Pusti moj krevet tude. A, nju. Čekaj. A, ništa. A, imam ideju. Kako će to biti inteligentno? Ovo su moje stvari. Ti ne smiješ pipati moje stvari. Dobro. Aha. Vrlo moćno. Ti gledaš što ja radim? Ja ću uzeti ovaj čest. A imaš ovdje svoje uđe. Gdje ga pokupi. Šta? Ovaj čarč cool. A čekaj, ja ne znam, čekaj da smakam se. Koji? Ovo je 4. Šta 4? Kako sad ima? Ništa. Znači ne dijelimo se stvari. Ja želim dijeliti stvari, ali Dvina ne želim, tako da nemoj se onda ljuti na mene. A ja ću se pitat koji je Dvinin kanal, nikako ga nema. Test. Okej. Okej. Da stavim svoj stvar. Zašto? Da baš.
Šta nije ništa isto? Ja sam stavila uzi. Šta bi htio? Nemoj da me pitaš. Dobro, dobro. Znači, izi ti ovo, ovako 4. 4. Još ovako i nečist. Ovako. Čekaj, da se sad sjetim. A, da. Evo ga. Čist. Ovako. Ubij. A, ništa nisam ubio. I nemoj da probala pipat moje stvari. Se pravim nešto. Ništa. Gledam kako trušno skin. Nemoj da si ti moje.
I to bez zatvorenih vrata. Da uđe zombije. Šta? Ja odkapiti i da me ne jebe brat. A zombijar ko Enderman. Možda poshoćemo, možda opet stvari podvojimo. Možda. Da, ne dijelim s tobom ništa, jer ti sa mnom ne dijeliš. Pa ja ću možda posle sad budem dijel. Ali dok nam nađem. Možda. Ja, kod nisam napravio svijet, bio bi barem s pećinama. Šta da nisi pravio? Da ja nisam pravio svijet. Što? Moj bi barem bio s pećinama. Ja bi tražio pola godine jedno železo barem. Ako se pitaš šta je ovo železo. A? Ništa. Ako pitam šta je? Ništa. Kažem onima što me gledaju. Ja ću staviti nešto u tvoj čest. Što? Nemoj sad tu moj. Posle ćeš vidjeti šta sam ti stavila. Hranu. Da reci. Pogodio. Stavila sam ti onu jednu od svinje. Zato zašto nisam još. Ima i toliko. Rekla da ne još dijeliti stvari. Rekla sam možda. Kada? Čekaj, hej, zaći sam sekundu od ovoga. To je svijet. Sačekaj, našla sam železo. Da ti nađem, da stavim... Da ne bi otišla u kritiv. Ne. Da stavim onaj, kako se zove, A što ja moram izaći? zato što trebam ja izaći. Da stavim I to je to bilo od ove epizode. Ćao. Bye bye.